Ostalo je još malo vremena do početka ovogodišnjeg velikog gospodinskog vašara u Pirotu. Vašar tradicionalno u Srbiji ide u slavu mesta u kom se održava. Ekipe komunalca su već na terenu kako bi zakupcima i posetiocima omogućili da uživaju na vašaru. Stara je lokacija, sve će biti isto, dakle mi smo imali već smo 10 dana ovde poprilično posla da uredimo ovu lokaciju, da se izvrši košenje, dezinfekcija, deratizacija, da opet postavimo, da priključimo vodu, struju, da postavimo WC-e. I pri kraju smo tog posla, zato se upravo sad i viđamo. Kažem, očekujemo vašar na onom istom nivou kao i prošle godine. Koristit će se opet parking na poligonu i ovo ovde kao i prošle godine. Dodali smo neku rasvetu još ovde i da kažem da smo mi spremni. Očekujemo da, kažem, bude kao i prošle godine, da ne bude problema kao što ih nije bilo i prošle godine. Mi smo prošle godine prihodovali negde oko 4 miliona. I ove godine vlada veliko interesovanje zakupaca, ističe Tolić i dodaje da će se licitacija parcela obaviti u četvrtak. Dodaje da cene zakupa ostaju na prošlogodišnjem nivou. Cene su ostale na prošlogodišnjem nivou, a pirotski vašar je uvek bio dobar i zbog blizine Bugarske, dolazi i Bugari i okrug je celi tu, tako da se na naše cene do sad nisu želeli. Vašar u Pirotu održava se na slavu grada Velikog gospodina 28. avgusta. Počinje tradicionalno već nekoliko dana ranije, a centralni dan je upravo praznični dan kada grad Pirot nizom programa obeležava svoj praznik. Tako će biti i ove godine.